Diko zero, ajde. Isto da ti pauze. Dobro, često gledam. Diko zero. Pa da ga da na internet. Beži ga bre, Pobegoj se. beži ga bre, daj kamer. Daj kamer. Staj bulana, smara. Pobegoj s kamera. Daj ga bre. A to glumi ko, a? Nije stvarno. Kako dođe? Evo ga, Milena Ičević, on je tu režiser. Ja, Mile, zašto je već astronauti. Ja sam gledam to povišenje. Njegov partner. Kolega. Pa ja ti kako šasti. To dečka bi mi doslovno. Ja volim Evo i ovo na glavaš. Dobre. Čedo lajki ima polovar. Ovo je režiser Mile Janičević. Zweiter Bezirk, Torgate. Ja bitte. Und Chef ISS. Vidiš, ako to skari bez skoro, sad sam kolala, video. Ja. Jo, numoka. Branala Panića. Branala Panića. Dobro, familiju. Ja, ojte brana. A jo, numoka. Slavite samo kažeš jaja. Voli me. Samo za gradište, kad idemo na... Evo, Brana i njegov hast. Njegovu, Ja, okej. Brana Ferrati, ta za vas. Daj, probajte ko menja, okej. To je to. Ja. Vikimo za vajac. No, posebno. Kad je umro, se umro. Kada hita prošla. Boriš, dete.